Jedan od najsavremenijih skenera u Srbiji nalazi se u Vršcu, u Poliklinici Cukanić. Pregledi se rade na 64-slajsnom skeneru. Standardni pregledi glave, grudnog koša, abdomena, karlice, kao i muskuloskeletnog sistema, uključujući sve segmente kičmenog stuba i ekstremitete, zatim kompletnog vaskularnog sistema, CT angiografije. Van standardni pregledi se rade na potpuno neinvazivan način. CT koronarografija, CT kolonografija, CT urografija, CT bronhografija. Poliklinika Cukanić, Milana Tepića, 34. Što se prošlosti tiče, pogledajte ovu zgradu, takozvano socijalno. To socijalno je bilo, kako bih rekao, jedan, pored ovde ove policijske, ne tako održavane zgrade, jer tako, bila je takođe neodržavana dovoljno ova zgrada takozvanog socijalnog osiguranja. Međutim, ima godina dana, valjda, ona se redovno, ona je zatvorena, preseljena u Mileniju gore i jedna kapitalna, kako da kažem, potpuno nova rekonstrukcija je obavljena i vidite kako sad ona izgleda s polja, a kažu da je još interesantnija unutra. Osvežena je i potpuno je opremljena sa novim, potpuno novim nameštajem, potpuno novim, kako da kažem, prilazom. Ovaj prilaz je sad napravljen za one ljude koji su u kolicima i za one koji se teže kreću. Eto, dobar dan. Kako je, se radi ovde ili se čeka otvaranje? Još ne. Još ne. Kad će biti? Šalim se, ja malo. Ne znam se, ja. Ali bit će skoro. Preselenje i uselenje. Nadležni kad kažu. Dobro, nadležni kad kažu, ali uglavnom ove dane završavaju polako posao. Ali gledajte kakve uslove sad imate. Kao nikad. Pa red je bio. Pa red je, dobro što je tako. Radim 38 godina ovoj kući. Pa znači ovde ćete i penziju da zaslužite. I ja sam pred penzijom. Ne vidim se kira. Niste u penziju, šalim se. Nije, šalim se. Eto, lep prostor je. Vidite kako je to obnovljeno sa savremenim nameštajem, rekao sam već, savremeni, jedan potpuno novi, evo, enterijer i eksterijer. Potpuno novo sve, tako da će službenici u socijalnom moći da uživaju, ali ne samo službenici, nego i ljudi koji dolaze ovde i traže pomoć. Eto, vidite, ima lift. Lift je već instaliran, sve je tu, kamere su tu, sve novo, sve fantastično, fantastično novo i eto, ovaj mokri čvor je zaista potpuno rekonstruisan. Možda je malo visoko, da? Visoko je za one niže ljude. Biće neki valjda ovaj stepenik, malo je visoko, primetno visoko. Dobro, valjda će to da se reguliše. Pa to su valjda norme građevinske i ostalo. Ana, vidite, tu su i table. Kad pogledate ovako koliko tu ima spratova, jedan, dva sprata, potpuno je to. Vidite, za one koji će takozvanog pešaka da idu, oni će lepo tuda da se
stepeništem kreću, a mi idemo dalje ovom ulicom. Ova ulica je zanimljiva po mnogo čemu. Đure Jakšića. Đure Jakšić je, gospođo, srećno, za 2-3 godine se vidimo u penziji. Ja još malo. Još malo. Ajde sve najbolje. Pa sam isto u penziji. Prijetno. Još nisam. Pa s toga ste nešto radili. Pa nešto sam sređivao, ali sam ostao još da radim malo. Pa još malo da radim, pa ću onda. Dok još na nogama mogu da opstanem. Ajde sve najbolje, želim. Prijatno, doviđenja. Eto, tako. Pokazali smo, uskoro će ovdje biti u Selenju. Da, biće lepo. Biće lepo. Si ti radnik? Ja sam za firmu iz Beograda. A, iz Beograda? Da, ovdje, pošto nema nikog, ja sam ostao da otvaram za ove radnike što... Jeli, a reci mi, da otvaraš, još ostaje ovo povezivanje kablova. Da, tu. Čoveče, ko tu može da se snađe? Ona... Stručnjaci. Na stotine kilometara. Da, kilometara kablova. Evo tu još malo ima ove pločice tu ispred i rađena ova staza za invalide. Dobro, to je taj prilaz, što kažu, po Jusu. Više nema Jusa, nego ima Evropa. Ko zna kada. Šta traži Evropa. A koja je firma radila iz Beograda? Premius. Premius. Da. Dobro, to je godinu dana, Boga bi bilo. Pa, da. Rekonstrukcija. Da ti se odužio sad za... Šta će? Tako je trebalo. Da. Sve najbolje vam želim i srećno. Zovite nas na otvaranje. Pa to ovo je na dobro, šalim se ja malo. Vidjet ćemo kad je. Zvaće vam. Sve najbolje vam želim. Prijatno. Evo, to je, znači, rekonstruisano socijalno. Evo, u to vreme su ispred i ove atelje, jer 212. Da, reklama Kulti Music Kosa. I evo, šta su bili automobili? Vozio se Fića, Volkswagen, tako zvana Buba, da. Buba i Trabant. Trabant, da. Da, to su bili, to su bila prevozna sredstva. Jeremy Regan, Regni, Mira Trajlović. Ko je to mogao da zamisli onda, je li tako, da nosiš ovakvu kosu i Jovan Ćirilo pokojni. Ali su dolazili stranci polako, ali sigurno, je li tako, osvajali... Veliko mesto. A da, osvajali scene. Značajno mesto i veliko dešavanje. Da. Od muzike, normalno, osjećate se sigurno da se pušta, su se slušali Beatlesi, Rolling Stonesi, Dorsi. Tako je. Laza Šećerović, evo ga, njegova prva diskoteka. Izuzetno jedan svestran čovjek. Pleme iz muzikla Kosa u potpunom delirijumu. E sad onda nije bilo droge, je bilo pomalo? Pa ja mislim da nije bilo. Nije. Više su oni glumili. Jeste. Drugačiji su bili načini zabave. Ljudi su, mladi su u stvari nalazili neko... Iskorak neki, da, i draž u nečemu drugom, u nekom drugom načinu života. Drugačije su bila merila vrednosti. Tako je. I pića su bila, kako da kažem, onda su alkoholna pića bila droga, neka vrsta droga. Momci čekaju lepe devojke. Eto, raznorazni momci. Vidite, ovo je ovde svira sa flašom šampanjca. I interesantna diskoteka je bilo mesto, kultno mesto je bilo. Bukvalno kultno mesto, da. Kultno mesto. Ovo je još jedan kostim iz Kose. Jeste. Izuzetno, kažem, jedna interesantna postavka, znači kad se uđe, bukvalno kao da se uđe u oazu u to vreme, 60-ih godina, kompletno načina života mladih i uopšte, postavka je oličenje, kažem, jednog perioda. Eto, jeste. Okružen obožavatelj, slika,
Ali su se poštovale umetničke vrednosti, je li izuzetno, tako? Izuzetno. Slikari i ovi filmski radnici, glumci, znači sve je to bila vrsta kulture. Da li je njima lepo na parti? Milan Futa, Futa, Lazar Šećerović, Gordana Maramica, Šnuf Tikla i Zoran Pavić. Da, da. Da, imali su oni kako razvijenu maštu. Izuzetno razvijenu maštu i kažem, imali su jedan bukvalno sadržajan život. Oko drugih stvari se vrtelo, drugačije se razmišljalo. Teme su bile interesantne. Pošto nisu drugi sadržaj, mislim, za ono vreme. Jel? Što kažete, drugo vreme. Neko drugo vreme, puno realniji sadržaj i pogledi na život. Ali oni su život. Bili preteče savremenog nekog doba i vremena, je li tako? Mira Mačetić, Biljana Nevajišević, Mira Žegarac, nje se seća, Mira Žegarac i Romana Marković. Nekih se ne sećam, ali uglavnom ono što je interesantno, sve je tu. Interesantno je, kažem, se muzike i moda toga vremena, što je izuzetno prikazano. Tako, i moda, što kažete, i moda, moda sa nakitom, moda sa oblačenjem, Ljubica Stefanović, da nije to Lokica, nije. Ne. Popularni pevač Boba Stefanović. Ma baš je Lokica, evo Lokica. Lokica, ješte i Boba Stefanović. Boba Stefanović i Lokica. Pa dobro, oni su i začetnici. Da, pravo ime Ljubica, jes. Eto. Lepo, Boga mi. A, evo, ovo su ploče. Ovo je što smo rekli, na 33 obrtaja, ali ima ih i na 78. Ploče. To je vreme za single ploče. Aha, to je gramofon. I to je opet bio prestiž, jer imati gramofon koji si mogu nositi. Da. Zaponeti. Zaponeti, da. Gramofon zaponeti. Vreme je za twist. Stigli twist? Pa ne. Ono? Ne. To se klatile noge. Niste, ne pamtite to. Pamtim, ali to je već prošlo vreme. Prošlo vreme. Znači, ploče, to su bili, kako da kažem, oni koji su donosili te ploče, pa ko je kupovao te ploče, prestižna varijanta. Diskoteka, klub Crvena zvezda, Lokica Stefanović. Interesantan podatak je da je bilo, da su se tada prvi put pojavili, pojavilo obezbeđenje na ulazu, to su bila dva krešna momka, da. I znači nije se, pošto ne su određene norme ponašanja. Znači obezbeđenje, da. Starleta, Zorica Gajdaš, najčuvenija jugoslovenska starleta. Eto, lepo. U 1970. godine na današnji dan Fifth Dimensions osvaja Grammy ploču godine za Aquarius Let the Sunshine In. Blood, Sweat and Tears nominovani su za rekordnih 11 nagrada, osvojili su 3, uključujući album godine. Crosby, Stills, Nash i Young osvajaju Grammy za najboljeg novog izvođača. 1972. godine na današnji dan album Harvest Nila Younga dolazi na prvo mesto u Americi, zamenjujući American Pie Dona McLeana, koji je na vrhu bio 7 nedelja.
1989. godine na današnji dan 18-godišnja Debbie Gibson dolazi na prvo mesto u Americi sa svojim drugim albumom Electric Youth, koji ostaje na vrhu 5 nedelja. 1991. na današnji dan Pearl Jam počinju da snimaju svoj debut album Ten u London Bridge studiju u Seattleu. 1994. godine na današnji dan Supremes dobijaju zvezdu na Hollywoodskom bulevaru slavnih. 1997. godine na današnji dan, 30 godina nakon što je primljen za člana reda Britanske imperije, Paula McCartneya je kraljica Elizabeta II. Proglasila vitezom za njegove zasluge u popularnoj muzici. Ovo je Drajšpic. Nekoliko puta smo pokazivali, znači, ovu kuću. Dobar dan, zdravo. Ovu kuću na, koja deli u stvari ovaj ugao na dve ulice. Drajšpic i ima razloga zašto idemo u ovu ulicu. Jedna i druga su jednosmerne, ali idem da vam pokažem. Evo ovdje sam zapeo. Zapeo sam za ovaj šaht, ali je to šaht, piše kanalizacija, livnica tip A, ne kaže odakle, livnica Kikinda. E, a zašto vam pokazujem ovaj šaht? Pokazujem ovaj šaht da biste vidjeli dva najstarija šahta u Vršcu. Ovo je jedan od modernih šahtova, takozvani limeni. Ovo je limeni, pardon, ne limeni. Ali ovdje ćete vidjeti šahtove, vidjeti, ovo je limeni. To nije šaht, to je u stvari jedna vrsta rešetke, opet odlivne, za kišu. I to su u stvari naše ulice, vidite, nisu baš idealne i zbog ovih odlivaka i zbog ovih kišnih, to je kišna kanalizacija. Međutim, evo, šareni se ovdje na veliko. Dobar dan. Dobar dan. Šareni se. I evo vidite taj šahtovski problem je uvijek problem. Ali i ovo pored bankina. I jedno po jedno ova ulica Gavrila Principa neguje dva najstarija šahta u Vršcu. Evo ga, prvi. Evo ga, prvi poklopac. I sad niko u stvari ne zna šta je to. Da li je to šaht zbog nekih instalacija, zbog kiše, zbog nekih drugih skrivenih podzemnih varijanti, ali je ovo očigledno jedan od najstarijih šahtova, već je toliko izlizan
da je teško i sa njim, teško je odgonetnuti zapravo šta on skriva, šta znači. I eto, tako, pokazao sam vam jedan od najstarijih. Postoji u ovoj ulici još jedan tamo i postoji u onoj ulici paralelnoj sa ovom još jedan. Tako da su to interesantni šahtovi, stari, koji teško mogu da se danas, kako da kažem, teško mogu da se prevedu na današnje vreme, na današnje potrebe, ali očigledno da ih je neko svojevremeno tu uzidao u kolovoz i da su oni osvedočeni, ostali su, vidite, i dan danas kao svedoci nekog prošlog vremena. Tako je. Neko prošlo vreme, da li su oni limeni, da li su liveni, ne znam, ali očigledno da su šahtovi vršački problematični. Zašto su problematični? Pa izgleda da niko još do sada nije uspeo da ih nekako uravnoteži sa kolovoznom trakom. Ili su oni upadni, onako upali su i onda se naravno automobili kad prelaze preko takvih šahtova izlažu neprijatnostima i vozači, ili su negde izdignuti poput ovih ležećih policajaca. Tako da izgleda da mi u Vršcu nemamo neke saobraćajne stručnjake koji mogu da iznivelišu taj kolovozni gaz i mnogobrojne šahtove i od kišne kanalizacije i od ove kanalizacije koja odvodi nečistu vodu. Tako da su to naši problemi. Vidite, i ovaj šaht je naheren, sav ima ga i ovamo i onamo, i ta vrsta šahtova i tih odvodnih i kanalizacionih. Evo i u ovoj ulici postoji jedan limeni šaht tamo. Tako da su to onako egzemplari, posebna vrsta šahtova. Sad šta se dešava? Jedini način, a to ima u našim fantastičnim romanima od onog Artura Clarka i ostali koji se bave time, pa sad ovako, kaže, postoji astralno putovanje. Kroz. E, a šta to znači? Ne treba on da ide ni brzo ni sporo. On dođe ovde, tamo pod neko sokočalo, stisne dugme i on se raspadne u atomčiće. I odavde je dirigovao gde će da se pojavi. Pojavit će se tamo na nekoj planeti koja je daleko 140.000 svetlosnih godina. I najedanput on ovde i on se tu stvori za 5 sekundi, recimo. Ako postoji tako nešto, onda on može da dođe ovde. Ako postoji tako nešto i ako je on ovladao tom tehnikom. Tako je. I tehnologijom. Eto, to ti je to. Ja imam utisak da bi ja mogao da dignem vama spomenik za života. Kome? Spomenik? Vama spomenik za života.
da za života u ovom parku ovde poznatih vršćana i velikih vršćana, jeste vi moreplovac budućnosti. Vi ste i sadašnjost povezujete sa budućnošću. Mešam se ono što mi nije posao. Mešam se u naučne stvari. Mešate se ono što najbolje znate. Kritikujem naučnike, malo bre, razdrmajte se, nemoj da gledate ovako. Vi ste poznati vršćanin zapravo. Jel poznat? Ozbiljno. Poznati vršćanin. Što, znam da plešem lepo. Uz Steriju, uz Paju Jovanovića, uz Boru Kostića, uz ove naše socijaliste vršačke. Vi ste veoma... Nećemo o tome, nis. Generala koji ulica vaša nosi. General Emanuel Arsenijević. Gde je stanovo? Na vašoj kući tamo. Gde je stanovo? Ko je stanovo? Nije on stanovo uopšte. On je kao beba od dva meseca otišao za Rusiju. A gde je rođen? I on je ruski. A gde je rođen? Nemam pojma, to ne zna ni on, pitaj. Kako ne? Pa što ste mu dali ime? Nismo dali, mi smo se borili protiv toga. Ti vrlo dobro znaš da je bila kampanja jedna. Mi smo pisali peticiju protiv Dubrovačka. E, ne može, to je Hrvatsko. A ovaj budala, koji u svašta zabada nos, je lepo odgovorio. Prvo i prvo, da je ta ulica nazvana po Dubrovniku, ona bi se zvala Dubrovnička. Pazi. Srpska. Dubrovnička. Srpska. Međutim, ona se zove Dubrovačka. Po čemu? Po dubovima. A šta su dubovi? Šta je dub? Hrast, gorun, dub. Mm-hmm. Tri imena za to. Znači, tu su nekada bili dubovi ili jedan dub veliki. Zato se nazvala Dubrovačka. Vrsta drveća. Zato postoji Dubrava, ona prema Mesiću. Tako je. Dobro ste rekli Dubrava, a ne Dubrava. Jeste. Da, Dubrava. E, drugo, čak i da je ta ulica nazvana i po Dubrovniku, Dubrovnik najmanje ima Hrvatsko. To je bila nekada Srpska republika, pa pravoslavna republika. A kako, zašto tvrdite tako kad Hrvati... To tvrdim, ona jeste sada, Dubrovnik je na hrvatskoj površini, isto kao što je i Nikola Tesla rođen na hrvatskoj površini, ali Dubrovačka republika je bila pravoslavna, pravoslavna srpska. Ne mogu da verujem. E, ne moraš im da veruješ, valjda će neko da se nađe tako lud kao ja pa će da veruje. Da, pa ne da veruje nego da potvrdi. Je, to je to, pazi. Prema tome, sve. A treće, pazi, to rekao sam ti za ta tri argumenta. Prvo, to nije Dubrovnička, nego Dubrovačka. Drugo, i da je Dubrovnička, to je mnogo prijateljskija sa Srbima. A treće, Beograd, naša prestolnica, i dan danas ima Osječku ulicu, ima Splitsku ulicu. Alo? Mi nemamo Vršce. Mi se pravimo veći od prestonice. A to je, tada smo u toj Dubrovačkoj ulici imali, moja kuća imala je dve firme. Nas je bilo šestoro. To je sve trebalo da se menja u dokumenta, pečati i te stvari. Da, da. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Pi, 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 pi. Sad sam se setio. Kad je Lala otišao u Temišvar, da pazari nešto i sad se vraća i carin ga onako merka gleda onaj džak vuče neki razumeš i kaže, jeli Lalo šta ti kaže to u džaku? Pa kaže, rana za piliće. Rana za piliće. Otvori ovaj carinik džak, kad unutra sve digitalni telefoni i raznorazna oprema te vrste, razumeš i kaže, čekaj, Lalo, ovo je rana za piliće.
Jeste. Ja ću da im dam, pa ako hoće, hoće, ako neće, ne mora du. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Znam da ste imali ženu mnogo mlađu od vas. Imali ste. Šta da radimo? Tako je, kako je. Da. Odmah ću vam reći, mnogo mlađu, 32 godine. 32 godine. To je mnogo. Ali danas isto ima primjera, retkih do duše, ali ima primjera. Teško to može da opstane, verujem. Evo, sad ću da objasnim. Zavisi od žena. Žena odlučuje hoće li to opstati. A je li? Isključivo od njih. Od njih to zavisi. I tako, to je neka iluzija, mladost je sama po sebi lepa, nešto će to funkcionisati. Prihvatamo to kao, da. Ali, kao model. Ima nešto, to je isto kad smo na nauci. 10 godina, nekad je bilo 7 godina, pa kriza u braku i tako dalje. Sad kažu 10 godina, receptori, prijemnici za zadovoljstvo koji postoje u mozgu, zasite se posle 10 godina. I kod jednog i kod drugoga, to je interesantno. I puca i teško možda opstane. A životni izazovi su veliki. I onda vi morate, ne na nivou strasti i ljubavi, nego na nivou inteligencije, razuma, doneti odluku i reći sa ovom osobom hoću zajedno da starim. E, tad onda neće biti prevare, tad će to nekako još i funkcionisati. To kaže jedna strana. To je jedna strana. Jedna strana kaže, ali druga, ako je razlika u godinama, teško možda. I taj generacijski jaz i ta generacijska velika razlika. Znači, u životu, u praksi se nije pokazala kao... Zaista. Neodrživo. Teško je održivo, to su rariteti, ima mnogo... Sad u novije vreme imate starija dama koja je sa mlađanim muškarcem, to takođe teško ide. Nije prirodno, jel? Teško ide. Vidjet ćemo, ima takvih veza, pratimo to, istražujemo redovno. I tako dalje. Pa sigurno, to su iskustva. I ta iskustva nešto govore, jer tako kasnije bi trebalo da dovedu do nekog zaključka. Ali vi ste onaj koji daje zaključke elementarne i preporuke i što kažete sve ono... Znate kako, ja za sebe moram nešto da kažem. 3 braka, 3 razvoda, 3 deteta sa 3 različite žene. Kolega, Milo je i Jovan Marić, drago mi je. Ivan. Davne uspomene, prošli život svoj. Pa je Ivaneć napravio triptihon, poznati. Mi ćemo napravimo emisiju koja će ići u 5-6 slika, kao što Čika Remus kaže on. Kad je bio u Americi, on napravio emisiju Amerika u 4-5 slika, ne znam. Ili u tri boje, da. Koleginice, vratili ste se iz Amerike i to je mnogo lepo i mnogo je divno sresti se sa vama, sa tim američkim dahom koji ste doneli, američkim akcentom, američkom modom, američkim cigaretama, američkim žvakama koje ste doneli i tako dalje. U Americi još nema eura, je li tako? Neće ni biti, čini mi se. A ovi zeleni dolari? Šta? E, oni su dani. Pa jesu, da. Mada imam ja problema kad dođem ovde sa dolarima.
To je otprilike problem. Pa ne znam iz kog razloga. Ne pričam o kursu i ne pričam, dakle, da mi je krivo sa što je euro nešto veći od dolara, a bio je kad sam ja odlazila 1-1, ali nije baš tako popularna valuta, ili tako? E sad, isti problem tamo postoji sa eurom, ne da ga niko ne voli, nego jednostavno ljudi su navikli na dolar i to je to. Ona je jedan dolar. Na jedan dolar? Da. Ne, ovo je 10.000 leja, primetila si. Da, naravno, čutala sam. Slično je ovako. E, pretpostavila sam, ali to otprilike, evo ja ću. Aj ti pokaži pravi. Ja nisam imao pri sebi ništa. A, to otprilike izgleda ovako, da, ja ću pokloniti vama jedan dolar. Aha, kolegni. I pokažite unutrašnjost vaše. Ne. Da, samo radi reda. Žana, molim te, evo ovako izgleda američki novčanik. Vidite šta je? 1001 kartica. Eto. Biće to i ovde, ja se nadam. Zaista. Pa ja se nadam jednog dana. Hvala na ovom, hvala na ovom poklenjenom dolaru. Nano, ja ću ga staviti ovde pored Leja, da se što više koti, što kažu naši ljudi. Žana, sad razgovaramo onako kako je i trebalo da počnemo, ali mi ne bismo bili mi kad ne bismo počeli ovako na zanimljiviji način. 14 mjeseci je za tobom, jedva da smo te zaboravili, je li tako, ostalo je mnogo tragova ovde, tvojih, novinarskih, i ljudskih, i ličnih, i svakakvih. Mi moramo da pitamo kako se ti snašla, a ti da pitaš nas kako smo mi nastavili da živimo. I kakvi su tvoji utisci ovako, posle 14 mjeseci? Utisci u Americi ili utisci ovom ovde? Ovom ovde. Pa ne znam, prvih nedelju dana je to bio šok, iskreno. Posle mesec dana, dakle toliko sam ja otprilike ovde, ne bih rekla da sam razočarana. Ne to. Možda je u pitanju jesen, možda je u pitanju što se za ovih 14 meseci dosta toga izdešavalo ovde, pa su ljudi nešto drugačiji. Imaju manje volje nego što su imali onda kad sam ja odlazila. E to sad, to je vrlo diskutabilno, zato što poslednje dve nedelje kad sam ja odlazila, svi smo bile euforični, ja sam išla u zemlju koju ne znam i nisam znala šta me čeka, da li dolazim za mesec dana, tri meseca, da li za godinu dana ili uopšte ostajem tamo. I onda smo svi nekako bili bliski i nismo razgovarali o tim problemima koji su se tada dešavali. Ali moj lični utisak, nije to bilo tako davno kako sam ja otišla, moj lični utisak je da je mnogo lošije nego što je bilo i to se primećuje na ljudima i na tome kakve su i o čemu razgovaraju i kad izađemo negde. Zamerka i nemamo gde da izađemo, nažalost. Ja nisam mogla da poverujem da se to dešava, ali eto. Čini mi se da nije dobro. Ne bih rekla da sam razočarana, ali nisam... Ti to osudiš po svojim prijateljima, po atmosferi... Po atmosferi, da. Da, po atmosferi koju primećuješ i koju doživljavaš i sama i tako dalje. Dobro, ovde se znači nešto promenilo na bolje ili na gore, to je sad diskutabilno, nekom je bolje, nekom je bolje. Međutim, je se tamo nešto menja? Jer tamo uvek isti oni paragrafi zakona iz 1900 neke godine, pa on pa menja se, ali to je Tamo ima šta da se promeni? Pa recimo da ima. Recimo da ima, ja verujem da se menja, ali to su tako neke bitne stvari za te ljude tamo, nebitne za nas ovde. Deluju mizerno za nas ovde. Recimo u Kaliforniji trenutno ono što je aktuelno, pogotovo u Los Angelesu, to je da se ograniči neko starosno doba vozača. To je vrlo bitno, trenutno, zato što se desila jedna velika nesreća gde čovek od preko 80 godina više nije mogao da se kontroliše kada vozi, dosta ljudi je poginulo. Time se oni bave, ljudi u Kaliforniji se bave da zaštite svoju zemlju od Busha i od njegovih naftnih ideja. Trude se da zaštite svoju zemlju od bilo kakvih negativnih ekoloških uticaja i to je to. A što se zakona tiče, ja baš nešto i ne vodim računa o tome. Vesti njihove koje gledam uglavnom se svode na ovo što se dešava u Iraku. Imali su nekoliko specijalnih emisija o našoj zemlji ovde i koje su se opet uglavnom svodile na smenu Miloševića i na ono što je usledilo posle toga. Znači, da li su... Oni realno pokazuju. Vrlo. Vrlo? Vrlo. Vrlo realno. Ono što se kod nas bilo. Da. Da. I to su, ja mislim da je to BBC produkcija. To je bilo na Discovery kanalu i vrlo su, ja mislim da su to sad prikazali neke od tih emisije na B92. To su vrlo dobre emisije, prikazuju se naši filmovi. Kako u redovnom programu?
programskom. To je neki filmski kanal, ja se tačno ne znam ni kako se zove, ali nekoliko puta smo mi gledali Lepa sela, Lepo gore i ne znam, već i Rane i tako. Znači, to je ovo interesantno. A ljudi u Americi se više bave nekim svojim ekonomskim problemima, manje se bave politikom. Kad im se saopšti da je nešto promenjeno, to je kao okej, to je sad promenjeno, verovatno postoji razlog. Mi to prihvataju. Mile davne, usno mene, prošli život svoj.